Evo ga poče. Hajde ono. Ma ne to nego... Ojo! A ne znam ja. Evo me šprda sad. Opa, evo ga se sad be direktno. Mislim, znam ja to, ali nema muzike, nema mene. Ide... To staje. A muzika je bila... Sad se kući moje kutije. Evo policije. A? Evo policije. Pa stvari, ne smijemo si kući. Sad se kući se. No sad trču Bakljevih strađu. Kakije su pičke, inače bi ja prijavio. Znači, stripovane fasade, završni fasadni premazi. Benzinska! Benzinska! Uče glavom. I Nataša tu udarila. Ben ti. Kada je neki tamo lijevo, sad će pomisli ljudi. Znači se ću malo. Ima? Stoji se. Samo uglečna, ja to malo još gledala. Vozali se malo. Šaka bili čili, 2, 3, 4. Ideš sve kao bit će ko novita uopće sad. Vidio sam na šaka. Sam gledam kopana. Mogu se ne ba, uletimo kod Raja u bolnicu. Da se tamo... Ne mogu. Nema njega uzmina čovjeka. Ti stigo. Ti nisi. Miljanić. Miljanić. Ovo zapiši.